Evo ovako, nedavno mi je pukla šofer sajbne. I to je pukla tako, nisam čak ni osjetio ni video, dakle nisam čuo ništa krc. Pukla tako, kao da je samo udario jedan kamenčić. I naravno kako to ide, ta pukotina se širi. Dakle, nisam imao vremena uopšte da se pozabavim ispunom i da možda tako zakrpimo šofer sajbnu, nego jednostavno krenulo da se širi pukotina. Sad ćemo vidjeti kako to izgleda. U svakom slučaju, mora da se menja, a pošto mora da se menja, a ja imam kasko, idemo da prođemo tu proceduru zajedno. 27 stepeni, pakao. Dakle, kad pukne šofer sajbne, pred vama su dva izbora. Ili je naprsla, pa može da se radi ispuna, što mora se uradi što pre, pre nego što se rupa od kamenčića, ta pukotina napuni prašinom i nekim drugim primesama i nečistoćama. Ili je pred vama zamena šofer sajbne, ukoliko je to kao u mom slučaju, dakle pukotina koja se proširila. E sad, do sledećeg tehničkog pregleda nikom ništa, nema veze, ali u svakom trenutku to staklo može da nastavi da puca, može da se saspe meni u krilo, a i ako bih išao preko granice, mogli bi da me vrate, odnosno da me ne puste da idem preko granice zato što imam razbijenu šofer sajbnu. I evo nas par dana kasnije. Zašto par dana kasnije? Pa zato što je međuvremeno bio vikend, zato što nisam stigao. Ja uglavnom ne stignem. Ponekad je previše obaveza, a slabo planiram. Procedura je sledeća, pošto se auto ne vodi na mene, išao sam da dobijem ovlašćenje, vodi se na firmu. I sada imam ovlašćenje, imam ovde papire, prijava štete, auto, kasko, osiguranje. Tu treba popuniti neke papiriće. Idem do BIP osiguranja da oni snime tu štetu. Kad budu snimili tu štetu, onda će mi reći gde to mogu da popravim, odnosno gde mogu da promenim. Krećemo se brzinom od 3 km na sat. Od 2 metra na sat. E, da je saobraćaj. Ovo se vozim u nju. Da li sad ovo da uradim? Niko ne voli kako ispuno ličenje. Kad si umro ovo na ličnoj karti. E sad, ja tu nisam snimio, ali šta sam zapravo uzeo? Za mene najvažnije, uzeo sam ovlašćenje da smem da idem ja kod osiguranja da prijavim tu štetu. Ovo je specifičan slučaj zato što se auto ne vodi na mene, nego se vodi na pravno lice, a ja sam korisnik. A sada free point break. Dobar dan, trenutno je 17,5 stepeni, vi ste u vlogu kako sam promenio šofer sajbnu. To se recimo koristi na radiju da kada se završi pesma, da bi radio privukao pažnju slušalca, mora da ima prvo te neke informacije koje su onako da bi mozak, aha, ovo je nešto mi pričao ovaj sad ovde, ajde da ga saslušam. Dakle, recimo, dobar dan, koliko je sati tačno, koja je temperatura, nešto veselo. Evo kako, na primjer, izgleda radio ovog jutra. Izgleda. Pa da. Ovo je jedna neverovatna stvar. Moram da podsjetim da je... Bojim se, Mišo. Preminuo je 8. maja 1880. godine. Flaubert je za sobom ostavio ne... Toliko o radio skeningu ovog jutra. E, dođe 5 do 5. Ide 5 do 5. A ovo je vrlo zanimljivo, ovde jedna kuća osiguravajuća koja ima vrlo jedan nepristupačan parking. Gde da stanem, gde da parkiram, gde da denem auto sad, pa da kasko ja aktiviram, da se spasim. Gde da stanem, gde da parkiram, koga sada zagradim, pa da onda kasko prijavim i šofer sajbnu zamenim. Valjda neće pauk ovde sad
Kapiram da unutra ne može da se snima. I da primim štetu. A ona se inače proširila. Neko svira, valjda nije nama. Sam rekao. E sad ono opet što niste videli, a to je ono što se desilo unutra, ja sam tu malo imitirao neke poznate likove i neke manje poznate i druge glasove. Ako me pitate da li mi je bilo smešno, reći vam otvoreno, bilo im je smešno i izašli su mi u susret i vrlo brzo smo završili sve. Tako da je bilo manje više bez problema. Dakle, policijskog zapisnika nema zato što nije bilo nikakvog drugog vozila, drugog učesnika u nekakvoj saobraćajnoj nesreći, nego je kamen zvrcnuo sa nekog kamiona ispred mene i polomio mi šofer šajbu. Zato nema policijskog zapisnika, samo se popuni par nekih detalja i nakon toga je potrebno da se izvrši snimanje štete. Bio sam unutra, super smo se ispričali i popunjavali smo neke papire, nije to trajalo dugo. Sretim tu ortaka sa Facebooka, upoznamo sada prvi put u Real Life-u. Tamo. I sada slikamo tu auto, to da se vidi ovaj stanje itd. itd. da bi moglo to da se pošli u servis. Jesi kupac? Evo da kažem svaki slučaj, ovo nisam video nikad do sada, dakle obeležava se staklo koje je za zamenu zbog sprečavanja zloupotrebe, zato što može da se desi prevara osiguranja, dakle da neko ne zameni staklo, nego da ga ugradi drugom, odnosno da kažu da je zamenjeno, ugradi ga drugom i naprave tu razliku, znači mora se izgrebe. Uređaj se zove grebač, kako se zove? Grebač, dijamantni grebač. Dijamantni grebač, znači... Metrovsko staklo predan, ja. E, može to se kupi ovako, imao bi šta da ne može. Kako ne možeš dobili, pa dobro, vidite je, da li. Znači to kao radar i ona rotacija, znači može samo sa značkom. Mnogo mi je bilo simpatično ovo sa grebenjem šofer šajbne, ali nažalost to nisam snimio, prodao me telefon. Trik je u stvari u tome da ako nije potpuno oštećena šofer šajbne, nego je samo malo napukla, postoji prostor da tamo gde budete upućeni da se promeni šofer šajbna, zapravo dobijete neku, odnosno dobijete možda i novu, a da neko drugi dobije repariranu vašu. Dakle, kod mene je bilo prilično veliko i vidljivo oštećenje, raširilo se na sve strane, ali u slučaju manjeg oštećenja, gde je moguća eventualno neka popravka, otvara se prostor za eventualnu zloupotrebu. Upravo zbog toga mi je izgrebana šofer šajbna, odnosno tetovirani su određeni simboli. Dan! Sorry, nije dan, tek treba dobijem zapisnik na mail, treba popunimo ovdje još neke podatke i ovaj, i onda mogu da idem da menjam šoferku i to će da ispratimo i šoferka će da bude snimljena, ima da bude, ja sam izgrebana i snimljena, olomljena, izgrebana i snimljena. Najgori sam od sve djece, kupujem hleb u pola tri. Došli taj dan, to je promjena šofer šajbne. Tu mi je Wingman, reci ćao. Ćao. Ich bin deiner Wingman. Ovaj, da ostavim kola da se rade, pa da onda me pokupi i ovaj... Ono su da koristim drugi auto, kad već mogu. Ti sedmi put. Šta sedmi put? Snimaš. Pa šta? Ako snimaš, onda ćeš imati šta da sečeš. What the fuck, man? Why you fucking lie? E, wait up, ja ću se okrenem pa me pratiš, važi? Aj. Ti si video kad smo izlazili iz bloka, znači ono želo? Jer je to fora? Pa... Ja mislim da sme, a? Pa mislim da sme. Sam vidio ljude kako rade. Merci, merci. Vidio sam ljude kako rade. Vidio sam ja ljude piju rakiju i pivo, pa nije dobro. Ali dobro, to se kaže. Specijalne alate, da, i posle ono, malo selotepa i to je to. Ne, ne, to je sve kad se osuši, to će biti ovaj... Le bonbon, a? Što je zanimljivo izgleda, to bi šofer šajbne. Kažu baš da im lako puca to, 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 to. Samo sećenje, ili prvo da stavim pa da vidim. Samo da stavim pa da vidim. Tako, ne. Dobro, ne.
Dođi vamo. Dođi. Dođi, Elijen. Dođi, Elijen. O, mali Elijen. Gde si ti? Ej, pas. Pas. Hvala k' tebi. Pa da. Dođi vamo da provjeriš. Super lepak, a? Koliko nema pranja, dva dana, a? Dva dana. Ovaj auto. Ču budem lepši. Najlepši. To je to. No. Je što je dobro ovo sa nalepnicom, da ne moram da vadim drugu. To je bombona, rekli su, nakvasili smo kada smo skidali, ne razumijem što to znači i kako se to radi, i onda su joj ostavili malo da se osuši. I sad kad se osušila, kao hop, ako bude krenula, kaže, slučajno se odvaja, malo je samo, kaže, prepegla. Dobro. Samo slučaj sad imamo i prednju. Ja povećajam se, možda imamo i ovako. I za kraj da sumiram, dakle, ukoliko imate kasko osiguran automobil, ukoliko nije vaše vlasništvo, nego ste korisnik, treba vam i ovlašćenje da smete da odete vi u osiguranje umesto predstavnika kuće čiji je automobil. To je ovde specifičnost. Išao sam da dobijem ovlašćenje, vodi se na firmu. Ovlašćenje. Odštetni zahtev, ovlašćenje, primjer, ga... Ču se brzirano 3 km na sat. Dakle, izjava o načinu isplate nastale štete, prijava osiguranja, kopija polise, ovlašćenje ukoliko auto nije na vas. U zavisnosti od toga sa kim osiguravajuća kuća ima ugovor, bit ćete upućeni tamo da zamenite staklo. Ima nekoliko kuća, možete i da birate ako vam je neka bliža. Ja sam tražio da to bude servis konkretno koji je meni najbliži, da ne bi gubio vreme vozeći se po gradu. Sam proces zamene šofer šabljena traje nekih 2 sata i nakon toga 2 dana sam nosio one flastere koje Maraš je izvrgavao ruglu. Odnosno 2 crvena, htio sam da kažem hanzaplasta, ali 2 crvene trake koje pomažu da se to šofer šabljena ne odlepi, odnosno dok, da kažem, taj lepak ukrti, uhvati. 2 dana nema pranja automobila, ono, za svaki slučaj da se tu ne bi uvukla neka voda. U svakom slučaju, to je to. Idemo dalje, bit će još korisnik savjeta. Vi ostanete uz Mogu ja to sam. Ali u slučaju manjeg oštećenja, gde je moguće eventualno neka poprava... Ne ostavljaj me sad, dok preklinjem te ja. Tiri-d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 i. Ćeš poludeti sa mnom, hoćeš?